svake godine bar 100 žena više poseti našu manifestaciju. To znači da žene polako uzimaju stvar u svoje ruke, postaju preduzetnice i finansijski nezavisne. Ovde je prilika da pričamo o tome kako, na koji način da unapredimo položaj žena i da žensko preduzetništvo dobije pravu ulogu u našem društvu. Imamo božanstvene žene, najlepše na svetu, pa hajte da budemo i najpametnije. Sve zavisi od nas. Dakle, ono kako se mi postavimo prema situaciji, ono kako se mi postavimo prema našem životu, to je nešto o čemu mi odlučujemo. Komunikacija je najbitnije da se razumemo i neverbalna komunikacija nam u tome mnogo može pomoći. Ukoliko imate i tinejdžere, njima se obraćate jednim jezikom, jednim vizualom. Taj isti vizual neće da važi za žene koje su između 30. i 40. godina. Naša ideja nije bila kao i sve ostale, nego smo sami krenuli u jednu veliku i neizvesnu bitku i osnovali naše preduzeće. Meni je moj biznis na štiklama rekao, vi ste brand. Nisam brand. To je jedna obična baka koja uživa u ovom poslu. Ljudi koji vole ono što rade, koji su autentični, zasigurno će mnogo lakše nešto prodati.